Show. Kako, kako se zoveš? Ja sam Ana Geraza Milosavljević. Odakle dolaziš? Bez treme. Rodom sam iz Bora, a dolazim iz Beograda. Dobro. Živim godinama, tako da. Kidanje, šta pevaš? U redu. Pevam pesmu od Teodore Džekverović, Trezna. Iskreno mislim da bih mogla da sigurno uđem u top 12. Trezna, osjećam da koža mi je tesna. Tužno zvučim kao ova pesma. Preko noći postala sam svesna da bez tebe ne znam. Trezna, osjećam da mamurna se budim, kao da bih mogla da poludim. Stegnem zube i ućutim, ko da razum gubim. Nešto bih izdvojila što mi izdvoje od takmičara jeste energija, definitivno. Samo treba neko da radi sa mnom i da to usmeri u dobrom pravcu i to je to. Trezna, osjećam da koža mi je tesna. Tužno zvučim kao ova pesma. Preko noći postala sam svesna da bez tebe ne znam. Trezna, osjećam da mamurna se budim, kao da bih mogla da poludim. Stegnem zube i ućutim, ko da razum gubim. Okej. Dobro, ti si baš rešeno da pokidaš, jel tako? Pa, znam zašto sam došla. Dobro, to se vidi. Mislim, ja retko kad znam šta hoću, ali vrlo dobro znam šta neću, tako da. Dobro, strava, to se vidi, strava je taj stav, strava je ta energija. A zašto misliš da si ti nova IDJ zvezda? Stvarno se krećem u krugu tih nekih kao poznatih ljudi i videla sam stvarno dosta svega i smatram da sam stvarno spremna da trpim taj pritisak i sve to što se tiče ovoga. Vidim da ono, gori iz tebe energija, pokazala sam dovoljno, bila si super, hvala. To je to, znači ništa više ne pomem. Ništa više, nemoj. Ja sam možda spremila, ali dobro. Opušteno, bila si dobro, ima vremena. Vidimo se, valjda, hvala. Vidimo. Što se tiče ostalih kandidata, iskreno, moje mišljenje, ja uopšte nisam zadovoljna, ja sam bila najbolja tamo i to jeste tako.